Sticajem okolnosti lošeg vremena koje je pratilo jun, kupališna sezona na gradskim bazenima ove godine počinje nešto kasnije. Nakon popravke bazena, tribina i struje, Kragujevčani će moći da se kupaju na otvorenim bazenima od 30. juna. Na dan otvaranja za sve posetioce ulaz će biti besplatan. Rekonstrukcija tribina još nije potpuno završena, radovi će trajati još neko vreme, ali to neće ometati posetioce. Rukovodstvo je odlučilo da iz tog razloga ležaljke i suncobrani budu besplatni za korišćenje. Tribine se rade, ali u ovom trenutku se ne montiraju. Dakle, deking je, da kažemo, 90% spreman, tako da montaža počinje od utorka. To će se raditi parcijalno, tako da neće smetiti i kupačima i pre svega ćemo brinuti o bezbednosti. Dakle, radi se zaista u jednom velikom poduhvatu. Reći vam samo informaciju da imamo 45.000 šrafova, tako da bez obzira što možda malo i kasnimo svemu tome, bit će završeno za neke buduće generacije. Celodnevna karta koštaće 200 dinara, za popodnevni termin od 16 časova 100 dinara, dok će se cena mesečne karte kretati od 1800 do 3600 dinara. Pripremljene su i razne pogodnosti. U popodnevnim satima karta je 100 dinara, ali van toga odlikaši imaju besplatno kupanje, malo slabiji đaci će moći da se kupaju jednom nedeljno besplatno, imamo tu i neke porodične pakete, ali o tom potom puno iznenađenja će biti po tom pitanju. U saradnji sa Gradskom agencijom za saobraćaj svim korisnicima EKG kartice bit će omogućene pogodnosti. Tokom sezone kupače na otvorenim bazenima očekuje organizovanje sportskih i zabavno-rekreativnih programa kao i noćno kupanje.